Pouke svetoga Tihona Zadanskog. Bog nas sve gleda i dela naše i pomisli naše ispituje. Ništa nije od njega skriveno, učinjeno i danju i noću, jer za njega su i dan i noć isti. On zna i ono što ćemo učiniti, pomisliti i govoriti, i svaki naš postupak, reč i pomisao u knjizi svoje zapisuje. Ako neko kakav greh čini javno ili tajno, ako krade, ubija, bludniči i druga bezakonja čini, njegove oči to vide. Ako neko zloslovi, huli, psuje, kleveta, bogohuli i druge bezakonite reči govori, njegove svete uši to čuju. Ako neko u srcu svom poželi šta loše i zlo, on to zna. Ako neko mrzi, prezire bližnjega svoga, ako se ljuti na njega i želi da mu se nekako osveti, to čini pred njim i zato će platiti. Razmišljaj o ovome, hrišćanine, i čuvaj se greha i bezakonja pred svevidećim okom Božim. Pogrešno i bestidno pred ovozemaljskim carem, čovekom, pred vlastelinom, pred ocem telesnim, pred bilo kojim časnim čovekom bezakonje činiti, jer ta bezakonja njih vređaju i povređuju. Kako je tek onda pred veličanstvom Božim ponašati se grešno, bestidno i strašno? Ti njega ne vidiš, ali on tebe vidi, jer je tu kraj tebe. Nemoj ga gneviti i bezakonja pred njegovim veličijem činiti, da te ne bi zatekao njegov sud pravedni. Praštite, braće i sestre, nama grešnjima, jednim drugima, da se u miru pomolimo i da naša molitva bude Bogu ugodna. Svjati Bože, svjati krepki, svjati besmrtni, pomiluj nam. Svome misje i duhovi Tvojemu, prokimen glas osmi, veselite se u Gospodu i radujte se pravedni. Veselite se u Gospodu i radujte se pravedni. Blaženi kojima se otpustiše bezakonja i kojima se pokriše gresi. Veselite se u Gospodu i radujte se pravedni. Veselite se u Gospodu i radujte se pravedni. Čitanje iz druge poslanice Timoteju, poslanice Galatima, svetog apostola Pavla. Čedo Timoteju, ovo znaj, da će u posljednje dane nastati teška vremena, jer će ljudi biti samoljubivi, srebroljubivi, hvalisavi, gordeljivi, hulnici, neposlušni roditeljima, neblagodarni, nepobožni, bezosećajni, nepomirljivi, klevetnici, neuzdržljivi, surovi, nedobroljubivi, izdajnici, naprasiti, naduveni, više slastoljubivi nego bogoljubivi, koji imaju izgled pobožnosti, a sile njezine su se odrekli, i kloni se od ovih, jer su od ovih oni koji se uvlače u kuće i zavode žene koje su natovarene gresima i vođene različitim požudama, koje se svakda uče i nikada ne mogu da dođu do poznanja istine, kao što se Janije Jamvrije protiviše Mojseju, tako se i ovi protive istini, ljudi iz opačenoga uma, nepouzdani u veri, ali neće više napredovati, jer će njihovo bezumlje postati očigledno svima, kao što se desilo i sa onima. Braćo, plod duha jeste ljubav, radost, mir, dugotrpljenje, blagost, dobrota, vera, krotost, uzdržanje. Za takve nema zakona, a koji su Hristovi raspeše telo sa strastima i željama, ako duhom živimo po duhu i da hodimo, ne budimo sujetni zazivajući jedni druge, zavideći jedni drugima. Braćo, ako i upadne čoveku kakvo sagrešenje, vi duhovni, ispravljajte takvoga duhom krotosti, čuvajući sebe da i ti ne budeš iskušan. Nosite bremena jedan drugoga i tako ispunite zakon Hristov. I duhovi Tvojemu.
Aleluja, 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 aleluja. Da vam više pravednici Gospod ih usliša od svih nevolja njihovih izbavi. Aleluja, aleluja, aleluja. Mnoge su nevolje pravednik i od svih njih izbavit će Gospod. Aleluja, aleluja, aleluja. Blagom čovjek koji se boji Gospoda u zapovestima njegovim će hteti veoma. Aleluja, aleluja, aleluja. Slava Tebje, Gospodi, slava Tebje. Pazi me, reče Gospod priču ovom. U nekom gradu beše nekakav sudija koji se Boga ne bojaše i ljudi ne stičeše. A u onome gradu beše jedna udovica i ona dolažeše k njemu govoreći: odbrani me od suparnika mojega. I ne htjene zadugom, a najposle reče u sebi: ako se i ne bojim Boga i ljudi ne stidim, no budući da mi dosađuje ova udovica, odbranit ću je da mi jednako ne dolazi i ne dodijavam. I reče Gospod: čujte šta govori nepravedni sudija, a zar Bog neće odbraniti izabranike svoje koji mu vapiju dan i noć? I zaće oklevati, kažem da će ih ubrzo odbraniti. Reče Gospod svojim učenicima: sve je meni predao Otac moj, i niko ne zna Sina do Otac, niti Oca ko zna do Sin, i ako Sin hoće kome otkriti. Hodite k meni svi koji ste umorni i natovareni, i ja ću vas odmoriti. Uzmite jaram moj na sebe i naučite se od mene, jer sam ja krotak i smiren srcem, i naći ćete pokoj dušama svojim, jer jaram je moj blag. I breme je moje lako. Hvala Tebi, Gospodi, slava Tebi. Je svetog Tihona Zadnosti, dva apostola i dva evanđelja. Prvo nas sveti Tihon podsjeća koliko smo mi smešni što možemo u našim životima, koliko se više bojimo ljudi i pred ljudima, kako ćemo ispati i šta će ko pomisliti. A ne setimo se da pomislimo šta će Bog pomisliti u nekim situacijama. Znači, ne bojimo se Gospoda, imamo strah od čoveka. To i jeste što kaže deviza masonska, a Bog je da vlada tamo na nebu negde, a na zemlji da vladaju ljudi po svojim željama i zakonima. I onda ulazimo u ovu prvu poslanicu. Kaže, ako tako postupamo, onda i jeste, zašto je za nas većina sveta tako? Slavo ljubiva, znači slasto ljubiva, sebe ljubiva, bez zahvalnosti, bez blagodarnosti, bez poslušanja. Svako nešto ima svoje, radno svoje, sad stavno sa nekim u ratu, u mislima, u nepoštovanju, u želji za osnovu. Gospod od nas traži. A to je što kaže da ljubimo bližnjega svoga kao sebe samom. Znači, da naučimo da praštimo bez ostatka i da ne nosimo sa sobom
mi ne praštamo bez ostatka, nego uvek ostane nešto i posle kad dođe do sledećeg konflikta, cela kobasica izađe od početka, šta je bilo, ko je kome šta rekao i tako dalje. Znači, niko to ne oprašta i nosi sa sobom. I kad s tim kobasicama mi izađemo pred Gospoda i počnemo da se molimo, ništa nema te molitve, niti će siđe trunčica Svetoga Duha. Nego sve onda izgleda kao jedna predstava. A srca se samo sve više okamenjuju i tako dalje. Tako da mnogi ljudi koji idu sad u crkvu, pošto su spremni da napuste i crkvu i Boga i sve. To ne samo obični ljudi, nego i sveštenci, nego i ljudi romanaci, akmadriti, vladike. Toliko se đavo pripio u naša srca, da mi, što kaže, ne vidimo. I čim nije po našem, znači kad se malo molim, ako nije po našem, mi odmah padamo u nekakve depresije, u nekakve očajanja, kao da Boga nema. A šta kaže Gospod od Evanđelja? Od osadne udovici i nepravedni sudi. Znači, nepravedni sudi, ako si Boga ne boji, ljudi ne stidi i nije hteo, što kaže, da učini po njenom zahtevu, a ona kaže, iako se Boga ne bojim i ljudi ne stidim, ali da mi ne dostaće ova udovica, učinit ću kako mi ona kaže. A za neće Gospod, što kaže, onima koji mu vapiju dan i noć, da neće učiniti. Učinit će, samo što pred Gospoda su rokovi. Koliko smo grešili, koliko smo se grešili, da sve i sve, koliko, što kaže, ne verujemo u Boga. Koliko nas je, pre svega ne verije, pa neko zrnce malo vere i tako u nekim talasima kad vidimo se nešto desi, ajde malo se naša vera obraduje, ali čim nama nije tako kako bi mi hteli, mi odmah padamo, što kaže, u maloverje i neverje i sueverje i svakakve neke gluposti i daleko smo od Gospoda. A Gospod kaže, hodite k meni svi koji ste na to verili i naučite se od mene, uzmite jaram moj blag, jaram Gospodnje smirenje. Treba svi da se smirimo pred našim krstom koji smo dobili. Svako je dobio neki krst. I taj krst treba da se iznese. Ne treba mi da spašavamo pingvine sa severa pola, ili ako smo u monaštvu, da razmišljamo o porodici, ako smo u porodici, da razmišljamo o monaštvu. Svako treba da radi ono što je dobio. Taj krst koji imamo, treba da ga nosimo. I da se smirimo. To znači da se stalno učimo kroz molitvu, kroz praštanje, znači da se učimo, da se saobrazimo sa onim što Gospod hoće, sa voljom Božijom. A to znači da budemo sasudi Svetoga Duha. I telo je hram Svetoga Duha, telo nije korpa za otpatke, niti poligon za uništavanje i za iživljavanje. Kakvi smo prema tom telu, takav će i Duh i stanovati. Znači, moramo i tu da se smirimo. Znači, telo traži svoje. Ali sveti oci su znali meru. Svako je znao da nađe i svoju meru, i posta, i molitve, i svega. Post treba da bude takav da ne smeta molitve. Čim je on takav da mi ne možemo se moliti da razmišljamo o žeđi, hladi, tako dalje, onda nije to svrha tog posta. Jeste, treba se naučiti malo pretrpeti, znači naučiti zauzdati svoje strasti i tako dalje. Ali sve to ide pre svega iz one osnovne stvari. Da naučimo da praštamo drugima, da shvatimo da onaj koji greši, on je bolestan, on je odvojen od Gospoda. Znači, kroz njega svetlost Božja tad ne prolazi. Znači, da ga gledamo kao bolesnika i da se sažalimo, da se pomolimo da Gospod i njega prosvetli. Tako je njegova svetost. A ne odmah da ga stavimo u kantu za đubre i da pravimo tako neprijatelje jednim drugima i onda, što kaže Gospod, ja ne mogu da vam ispunim vaše molitve, jer se vaše misli međusobno optužuju. Mi kad izvijemo pred Gospoda, svako ima nešto protiv nekoga, onda Gospod neće nikom ništa ni da uči. A mi smo prvaci sveta u tome, kao narod. Da zavidimo, da se
da smo ljubomorni jedni na druge, da stalno nekoga osuđujemo. E, i stalno nas smeta neko da mi budemo mirni. Ne, plodovi, kako kaže druga poslanica, plodovi duha su ljubav, mir, radost, dugotrpljenje, krotost, uzdržanje. Za takve nema zakona. Znači, gde su nam plodovi? Ne umemo da se molimo. Nismo još ušli u veru uopšte ni 1%. Znači, kad su takva srca. I onda se ide u ovom drugom pravcu, kao što kaže u poslednje vremena, gde će biti baš takvi. Svi smo mi takvi, nažalost. Pa smo na trenutak se malo prenemo, pa se, što kaže, osvestimo, pa se malo zgrčimo da idemo putem. Ali opet u sledećem trenutku opet nas odvuče ono svetsko i ono sve što ne valja. Vremena su zaista teška i pretposlednje, što kaže, ako tako nastavimo, zaista pitanje ko će se spasiti. Znači, ako hoćemo da se spašamo, moramo drugačije, moramo ovo suštinsko, da naučimo i to suštinsko, ne ovo farisejski, što kaže, volim široke haljine i počasna mesta i da se satima mora da ih ljudi vide. Neće to Gospod, no hoće jednu molitvicu iz srca kad se voliš, da se svim srcem zavapiš. Kao što je ona, što kaže, sirotica dala dve lepte, pa je Gospod rekao da to je više nego bilo ko je dao, jer ona dala su svoju molitvu. E tako isto kad kažemo jednog Gospode pomilu iz sveg srca, to može da spusti nebo na zemlju. Kada se potrudimo, vraćamo se.